vodit ću panel, znači imat ću priliku da, da vodim panel koji će se baviti modom i lepotom sa, sa divnim sagovornicama, gde ćemo razgovarati o raznim temama, ali ono eto što želim da najavim, da vas pozovem da, da se pridružite, jeste taj fenomen, na engleskom se zove glass ceiling, znači stakleni plafon koji sami sebi namećemo. U smislu, ja sam mnogo srećna ili okolnosti su bile takve da ja uspem u tom i tom poslu. To je apsolutno netačno, niko nije srećan i ne postoje ne znam nijakakve okolnosti, postoji naporan rad, trud, disciplina i mislim da, da je to deo problema u kojem se naš deo populacije nalazi, tako da ćemo se eto baviti time. Pozivam sve 25. i 26. oktobra u Radisson Blu da nam pravite društvo i doprinesete razmeni ideje. Hvala.